Ovo je kanal Udruženja za pomoć obolelima od karcinoma Vera u život. Mi radimo već 5 godina sve u nameri da pomognemo svim onkološkim bolesnicima u smislu da im damo savete i prenesemo naša zajednička iskustva. Ja sam osnivač tog udruženja, moje ime je Miloš Savićević i isto sam kao i vi onkološki bolesnik. Ali sam uspeo, uprkos svim lošim prognozama, bar medicinskim, da 19. maja prošle godine uđem u 7. to jest ove godine ću ući u 8. godinu borbe i neću skoro. Ako mogu to ja, možete i vi. Ja nisam Superman, ja nisam superheroj. Najobičniji stanovnik ove planete kao i vi. Ali, da se vratimo na naš sajt Vera u život i ovaj naš video kanal Vera u život. Ideja nam je da na jednom mestu generišemo sva iskustva nas koji smo se borili i koji smo uspeli da pobedimo bolest, a ima nas dosta. Najveći neprijatelj nam je uvek bilo neznanje. Pogotovo kada saznamo da smo oboleli, tek onda ne znamo šta da radimo i kako da radimo. Čujemo mnogo priča, imamo pristupe medicine, koji neki put znaju da budu i kontradiktorni, da jedan lekar kaže jedno, drugi lekar treće i tako dalje. Onda imate priču u narodnoj medicini ili alternative, nazovite kako god hoćete. I tu nastoje jedan veliki problem, koji mnogi od nas odveo na onaj svet. Pogotovo ona priča, rekla baba valja piti ono ili rekao deda valja piti ono. To je mnogima došlo u glave. Zbog toga je nastala ova ideja da na ovom sajtu generišemo iskustva svih nas, ali da imamo bilo kakvu naučnu potporu za ono o čemu mi pišemo i pričamo. Molim vas, kad god imate neku dilemu i nedoumicu, obratite nam se, dođite kod nas u savjetovalište. Mnogima smo pomogli, na hiljade njih je prošlo ovde. Ono što morate da znate, ono što je pomoglo meni, ne znači da će i vama da pomogne. Ali, dođite da saznate kako da nađete lek u sebi. I bolest i lek je u nama samima. Pratite ovaj naš video kanal, mnogo toga možete da čujete, da saznate, ali opet, šta god da čujete, sami donesite odluku šta ćete i kako ćete. Imate puno odgovora koje možete naći na našem sajtu Vera u život. Opet pročitajte dobro. Posebno vam savjetujem da otvorite naš blog zanimljivosti, da imate izuzetno puno različitih tema koji su vezane za mnoge aspekte borbe protiv karcinoma. Ishrana, nuspojave hemoterapije, imunitet i tako dalje. Stojimo ovo na raspolaganju, radujemo se vašem kontaktu, sve što vam treba tu smo za vas. Sve najbolje, vaša Vera u život.